Ćao. Ćao, što svi radi? Rezervi su sam teren za 9 ujutru i prešto mi ure. Yes! Ali ne znam da će mama da mi da novac. Još nisi kupio plavi papir? Nisam imao vremena. Kako nisi? Pa ne mogu celo prepodne da obilazim knjižare. Ti si stvarno na dokaz. Srđane, ustani. Srđane, ko ti je rekao da sedneš? Petar, tako ceo čas. Ko je odsutan? Marija Jović. Nataša Petrović. To je sve. A gde je Ana? Kako to da Anu nisi videla? Hoćeš kod direktora? Ne. Ajde, ide. Nemojte, molim vas, učiteljice. Molim vas, nemojte. Izlazi! Jovana, izađi, pročitaj domaći zadatak. Šta je to? Pitam šta je to, gde je plavi pak papir? Pa mislio sam da je isto. Jel ovo isto? Milice, jel ovo isto? Nije. Ja i mama smo probali... Kaže se mama i ja. Ja i mama smo probali... Mama i ja! Mama i ja smo probali da ga nađemo, ali ga nigde nema. Mrš na mesto. Dobit ćeš jedan. Donesite svi sveske sa zadacima. Dobro, zadatke ću pregledati kod kuće. A sada ćemo učiti o cisarima. Verovatno već znate šta su oni. To je klasa životinja iz kola kičmenjaka, dišu plućima, rađaju žive mladunce koje majka hrani svojim mlekom. Jel bi znao neko da nabroji neke? Milice. To su majmuni, koze, krave, jeleni... Bravo, još neke, neko drugo. Ajde ti, Jovane, reci šta imaš. Čovjek je isto sisar. Dobro. Zatim, delfini su sisari isto. Da li si ti normalan? Gde si video da su delfini sisari? Jeste, učiteljice, delfini jesu sisari. Ti si sisar. Jeste, učiteljice, oni jesu sisari. Gledao sam emisiju, evo Marko je gledao sa mnom. Marko, je li to tačno? Ja, jesam, gledao sam tu emisiju, ali... Ne sećam se dobro. Jeste učiteljice, oni jesu sisari, sećam se. Hoćeš da kažeš da ja ne znam? Jovane, reci majci da sutra dođe na razgovor. Da, ti ga uzimaš samo kad tebi to odgovara, a ja? Jesi ja nešto pitam uopšte? Čekaj, kad si poslednji put alimentaciju uplatio, molim te, kad? Od čega misliš da ga ja oblačim, da ga hranim? Kupio si jakne i misliš da su sad sve tvoje roditeljske obaveze time završene? Od sad ćeš ga vidjeti samo na školskom odmoru, da znaš. Ne, nas dvoje ne možemo da razgovaram. To bio tata. Gde si ti do sad? Do sad mi je trebala nastava. Kako sad tek dolaziš? Zar ne piše u rasporedu da imaš 5 časova danas? Ajde, idi, jedi sad. Ajde, šta čekaš? Sedi tamo. Sedi tu i jedi. Lepo sedi. Ima nešto novo u školi danas? Ma zvala te učiteljica sutra na razgovor. Zvala me na razgovor?
jesi kupio ti plavi pak papir danas? Sad čekaj da ti... Ustaj i marš u svoju sobu. Marš! Pusti stolicu tu. Marš! Ne vidim ocene, da znaš. Da li si normalna? Neka li daš enciklopediju, ona neće hteti da je otvori. Samo sebi stvaraš probleme. Ja ću da je otvorim, pokazat ću svim. Pa prvo što će da uradi, da će te pitati da li imaš plavi pak papir. A onda kada vidi da ga nemaš, izbacit će te napad. Neka me izbaci, ali ja sam u pravu. Šta ti ošte imaš da budeš u pravu? Šta ti ošte briga? Mogu nešto da te zamolim? Možeš. Možeš da mi pozajmiš bar sa jedne tvoje sveske plavi pak papir. Drugarica učiteljica Jovan još uvek nema plavi pak papir. Marko mu ga je pozajmio. Daj. Šta je ovo? Hoćeš da kažeš nešto? Reci sad, ajde. Ovo je enciklopedija o morskim životinjama. Pa? Vi ne znate ništa o delfinima. Delfini sisari. Delfini su sisari. Glasnije. Delfini su sisari. Recite to svi. Delfini su sisari. Neka mama kaže da me otac voli. Tvoj otac te voli. Jovan.
Ivane, sine, siđi sad, sve smo ti obećali.